Kanal Eksplozija vam prikazuje. Iva dobila poziv sa majkom. Ne gurajte stvari ispod tepiha. Drvo mudrosti pozvalo je za drugarku Ivu u rajski vrt i obavestilo je da skupi 1500 dinara jer joj je veliki šef omogućio da dobije poziv sa majkom. Iva je odmah potrčala i ostavila novac u poštansko sanduče, a zatim se uputila ka govornici, gde je odmah počela da plače kada je ugledala svoju majku sa druge strane ekrana. Mila, Anđele, nemoj da plačeš, da ne bih i ja. Super si, stalno te svi gledamo i pratimo i podržavamo. Braća ti spavaju, svi spavaju, pričala je Ivina mama. Da li mi nešto zameraš, upitala je Iva. Slušaj Iva, ovako, sve je u redu, imaš podršku potpunu. Barbara te pozdravlja, Leo je super, sa Stanom je sve u redu. Pozdrave šaljem Stefanu, Matoro i Filipu, veliko poštovanje Mići, Ivan i Šopić. Ne spominji nadimke, hoću da imaš stav. Reci šta imaš i kraj priče. Niko ti neće ništa, imaš svoj gard. Kad imaš problem sa Stefanom, probaj sa njim da sedneš i da razgovaraš. Nemojte gurati stvari ispod tepiha. Nije ti lako, ali moraš da izdržiš, posavetovala ju je majka. Stefan, Šopićka, svi te pozdravljaju, rekla je Iva. Poruči Matoroj da je Sanja voli i da ništa što je izrečeno nije istina. Janjuša mi pozdravi, ljubim ga, rekla je Ivina mama, a poziv se onda prekinuo. Iva je ispričala za drugarima šta joj je mama rekla. Lajkujte na video i zapratite eksploziju ako želite da budete u toku.